najotpornija korovska biljka ovih dana zadaje velike muke građanima. Kašljimo, kijamo, oči pune suza. Kako da se zaštitimo od alergije? Kako preživjeti ambroziju, čiji polen negativno utiče na svakodnevnicu mnogih? To ćemo pitati doktorku Sanvilu Rašković, alergologa. Dobro jutro, doktorka. Poštovanje, doktorka, dobro jutro. Samo izvolite, sedite. Hoćete da vam pomognem? Malo će biti teže. Evo, to zvolite, molim vas. Uspećem u redu, u redu. Hvala. Hvala, molim. Sve u redu. Sve okej. E, sad, koliko ljudi ima problem? Koji je procenat ljudi koji imaju problem? Evo, ja i on nemamo. Računa se između 20% i 30%, znači urbanih populacija, Beograd, veliki gradovi, da ima neku formu alergijske kijavice. Naravno, nemaju svi najtežu formu. U pitanju su obično blaži simptomi, pomalo kija, suze mu oči, zapušen nos, ali ima i težih slučajeva koji osim alergijske kijavice dobiju astmu, pa dobiju gušenje, sviranje u grudima. Znači imamo... To je najteža varijanta. Najteža varijanta kad imam i alergijsku rinitis, alergijsku astmu. Znači, zavisno od koncentracije alergena na polju, koja varira, ali njima smeta i mala koncentracija, može doći ne samo do ozbiljnog kijanja i zapušenosti nosa, nego i do astmatičnog napada. Dobro, a kako se meri ta koncentracija? Pa, time se bave u stvari biolozi. Znate, kako mi alergolozi smo zaduženi za dijagnostiku i lečenje alergijske kijavice, biolozi imaju svoja merna mesta na nekoliko mesta u Beogradu i bukvalno prema broju čestica polena oni to izračunaju i proračunaju i kažu danas je veća koncentracija, srednja, manja. U svakom slučaju mi smo od negde 10. avgusta, pa sigurno do kraja septembra, možda i polovine oktobra, u toj nekoj najvećoj koncentraciji, ne samo ambrozije, nego i drugih korovskih biljaka. Jel, postoji podatak, verovatno ste istraživali, koji deo Beograda je najugroženiji? Gde je najviše ambrozije? Tamo gde ima, što bi rekli, travuljine. Znači, gde su parkovi, gde su pored reka, gde su ta gradilišta, gde je ono nekultivisano, što bi rekli, trava, to je u stvari korov, ambrozije je korov. Znači, radi se, ima puno korovskih biljaka još koje sada smetaju našim pacijentima, crni pelin, bokvica, znači ima 7-8 jakih alergena. Ambrozija jeste najjača, ali ima osoba koja ima vrlo ozbiljne tegobe od nekih drugih korova, drugih korovskih biljaka. A dobro, našao sam negde u pripremi, kaže, granična vrednost je 30 polenovih zrna. Šta to znači? Pa znači oni to ne se proračunaju verovatno na kubik, na kubni metar vazduha, ali opet kažem, neko može da smete i manja koncentracija. Znači jednostavno, kad uđemo u sezonu cvetanja korova, do kraja te sezone pacijent može da ima tegobe. Znači, apsolutno. I pojavljuju se ljudi koji prvi put ove godine su to osjetili. Znači, novi su, kaže, sveži, nedijagnostikovani slučajevi koje mi tek alergolozi treba da dijagnostikujemo i lečimo. A je li ima ambrozije u Nemačkoj, Francuskoj, Skandinaviji? Ima, naravno. Ima. U severnim zemljama, možda u Skandinaviji nešto manje, u pojasu Srednje Evrope sigurno ima. Kažu da je ona dovežena nekako brodovima iz Amerike u svoje vreme, ali mnoge biljke su tako dovežene i dobri i loši, što bi rekli. Tako da svuda ima ambrozije. Negde su određena koraci preduzeti da se ona kosi, da se te površine gde ljudi izlaze iz izletišta i pored reka kultivišu malo. E sad ne možete vi sve kultivisati u najrazvijenijim zemljama, svaki ćošak negdje gde neko peca ili gde je otišao na izlet. Pojavljuje se ambrozija kada sad ovako? Ona kreće početkom avgusta, kažu da ove godine oko 10. krenula. A zašto? Sad da iskoristim da kažem, mi našim pacijentima kažemo da terapiju počnu malo pre sezone. Znači, oni koji znaju da su alergični na ambroziju, krajem jula već treba da krenu sa lekovima, antihistaminicima, koji su vrlo bezazleni. Ti lekovi ne mogu ništa da naškode. Je li kao što je Xizal, na primjer? Jeste, ima više. Xizal, Erius, Nixa, Rupafi. Na našem tržištu sad ima 7-8 vrsta i zaista svako može da izabere. Jer su efikasni, doktor? Jesu, oni su efikasni. Nekad ih dajemo i u duploj dozi, znači 2 tablete dnevno. Oni se nekad čak doziraju do 4 tablete, recimo kod teških koprivnjača.
Tako da neko koji uzima jednu tabletu do dve antihistaminika mesec, dva u sezoni, to je potpuno bezopasno. Znači, to su najbezopasniji lekovi, a vrlo su efikasni. Znači, oni pogađaju tamo gde treba. Ali kod nekih pacijenata nije dovoljno ići s antihistaminicima. Onda su to određeni sprejevi za nos sa mini dozom kortikosteroida, znači koji se ne resorbi u sistemsku cirkulaciju, a ako pacijent ima astmu, onda mora da dobije inhalacijonu terapiju za astmu i to nema zbora. Ali ima slučajeva da ta terapija nekima ne pomaže? Nego dovodi do sve goreg stanja? Ne. Ima jedino slučaj da ona nije dovoljno efikasna, da mora još nešto da se doda. A mi imamo sad 5-6 vrsta oružja iz alergijsku kijavicu i astmu. Znači, pacijent koji se obrati alergologu sigurno će dobiti efikasnu terapiju za njegov slučaj. A da li možda u budućnosti bude neka vakcina protiv... Pa, postoji već nešto što se zove... Nemoj bre, samo da nam zbodu bre. Nešto se zove, mi to lepo kažemo, elegantno imunoterapija. Odnosno desenzibilizacija. Ono klin se klinom izbija. Dajemo pacijentu upravo taj alergen u malim dozama, ali rastućim dozama, koji se može dobiti preko kapi ili preko subkutane injekcije i preko vremena, preko više nedelja i meseci, godinu, dve, on se na neki način desenzibiliše. Znači, smanji svoju osetljivost prema tom alergenu. Dobro. Znači, to je svrha imunoterapije. Ali je onda jedini lek da sedimo kod kuće, da ostavimo kod kuće? Pa nije, nego ćemo u blažim slučajevima pomažu antihistaminici, znači, neće se niko provoditi ceo dan napolje, ali sigurno nije rešenje sedeti kuće. Imamo efikasne lekove za prvu pomoć antihistaminici, dalje alergolog izvrši dijagnostiku, mi izvršimo dijagnostiku na dva načina, ili analizom iz krvi, ili preko kožnih proba, mnogi gledoci znaju što su to prikožne probe. Vidimo na što je pacijent osetljiv. Jer imate ljudi koji nisu samo na ambroziju, nego na 2, 3, 4 alergena. Znači, dešava se da neko bude, mi kažemo, polisenzibilisan. Ima alergiju prema više alergena. Generalno, imunoterapija je dobra zato što sprečava nastanak novih senzibilizacija. Osim toga što pacijenta navikava na taj alergen, što kažemo, koji je napolju. A zar nije kortikosteroid malo problematičan? Pa dobro, gde ste vi čuli kortikosteroid? Ja sam rekla mini doze u spreju za nos. Lokalna primjena u spreju za nos, znači koji se ne resorbi u mikrodozama, kroz izvesno vreme, recimo 4 nedelje po 2 inhalacije, mi to objasnimo pacijentima, pomaže da se pacijent, hajde kažemo, otpuši. Šta to znači? Da može da diše na nos. Jer svi znamo kako je to neprijatno noću disati na usta. Osim toga, onda hladan, neprečišćen vazduh ulazi i za one koji imaju sklonost prema astmi, on može da dobije gušenje, onda je jedan neprijatan suv kašalj. Znači, sve su to deo kliničke slike dijapazona alergijskih bolesti. A ne može da dovede ono do najgoreg? Ne može. Mislili ste da bude jako težak astmatični napad? Pa ako je težak, pravu intenzivnu negu, urgentni centar, davanje terapije, nažalost, sigurno tu i tamo su zabeleženi smrtni ishodi. Kao u ostalom, kada ubode stršljan ili pčela, leti nekog pecaroša ili nekog u prirodi. Je li to isto reakcija? Jeste. Alergija na ubod insekta. Postoji normalna reakcija na ubod insekta, znači malo otečeno to mesto i okolina. Međutim, ako se pojavi sistemska reakcija, ako on otiče, guši se... Otiče dušnik, pa onda ne može da se duši. Da, onda je to sistemska anafilaktična reakcija ili anafilaktički šok i ako nema blizu neko da mu da terapiju, onda se nekad loše završi. To bi bilo slično kao reakcija na penicilin, je li tako? Pa na penicilin isto može da da teške anafilakse. Jeste. Penicilin, odnosno anafilaksa na penicilin, recimo u Americi su bile statistike oko 300 smrtnih slučajeva godišnje, pa ubod insekata oko 100 do 200 smrtnih slučajeva godišnje. Naravno, kod nas ti statistika nema, ali s razmerom veličini naše zemlje sigurno ima smrtnih slučajeva. Dobro, onda znači, to su mnogo gore reakcije nego na ambroziju. Ambrozija nam samo otežava život, još je polen. Masovnost postoji, velika potreba za dijagnozom i terapijom alergijskih promjena na ambroziju. Opet kažem, preventiva samo donekle pomaže.
medikamentozna terapija pomaže i imamo imunoterapiju. Znači, imamo imunoterapiju, ali ona nije za svakog pacijenta. Znači, to mora alergolog da odluči da li pacijent ima indikacije, a možda ima kontraindikacije, možda ne sme, možda ima neku autoimunu bolest, infektivnu, malignu i tako dalje, pa ne sme. Ajmo da pričamo još malo o alergijama, ali sad na hranu malo. Da. Pošto ambrozija, ambrozija, kome smeta, smeta, lečit će se ili ne, ali će proći, je li tako? Pa proći će, ali taj pacijent može dalje da zadrži simptome na neke druge alergene ili da se oni povremeno aktiviraju nespecifično, recimo koji ima alergijsku astmu, on može u sezoni da dobije, kad je velika, recimo, zagađenost vazduha ili kad je smog ili izložen koncentraciji hemikalija, on ima preosetljivost pluća i on može da dobije i nespecifično gušenje, astmatični napad. Ali najviše problema ima u sezoni, slažem. Da li u vašoj praksi lečite ili imate ljude koji vam dođu zbog toga što su alergični na neku hranu? Da, naravno. Toga imaju možda više pedijatri, imamo mi internisti. Pacijent dođe sa sumnjom, jel tako, koja tek treba da se dijagnostikuje i da se dokaže. Sad imamo više, tri aspekta koje bi ja ukratko rekla. Znači, na hranu kao tako. Znači, mleko, jaje, pšenično brašno, soja, kikiriki, veliki je spisak. Na aditive hrane, što jeste intolerancija, znači aditivi koji se dodaju boje, korigensi ukusa i tako dalje. I imamo treći aspekt, histaminske intolerancije. Hrana bogata histaminom, recimo riba, morski plodovi, suhomesnato, desi se da pacijent konzumira. Što više stoje riba i morski plodovi, više se jednim enzimskim procesom stvara više histamina u toj hrani i on može, kad to konzumira, da dobije simptome praktične alergije. Jer ne može njegov organizam da razgradi taj histamin iz hrane. Šta da rade pacijenti koji su alergični ili netolerantni na, na primjer, pšenično brašno? Pa sad tu imamo... Ne mogu da jedu hleb, ne mogu da jedu picu, ne mogu da jedu... Imamo više aspekata, imali bi neku pravu anafilatičku reakciju na brašno, imali bismo ono što se zove celijačna bolest, što u našem narodu se malo prosto taj deo glutenske enteropatije i zlopotrebljava. Zašto? Svi kažu, prestao sam da jedem beli hleb, mnogo mi je bolje. Tačnije, nemaju svi oni glutensku enteropatiju. Ta dijagnoza se postavlja jedino endoskopskim putem, znači patohistološkim nalazom. Znači, mi moramo naći da je taj epitel creva, da nema dovoljno tih resica, da je sravljen i tako dalje. To rade gastroenterolozi tu dijagnozu. Znači, nije sve što ljudi misle celijakija, nije to sve, nego mnogi od njih nisu dokazane i u principu ljudima je lakše kad ne jedu testo i tako belo brašno, ali uvek kažemo pacijentima raznovrsna ishrana. Lepo je od belo brašno. Da, ali raznovrsna. Treba jesti proju i oseno i belo i tako dalje. Pa da. A šta ako, šta je to test na hranu 115 ili tako nešto proizvoda, tako sam nešto čuo. E, jedini validan test na hranu, znači postoje puno tih nazovi testova na hranu koje određene laboratorije sprovode koje nisu baš naučno utemeljene. Znači jedino što bi moglo spram alergije na hranu iz krvi, to su takozvana specifična IgE antitela. Znači mi iz tog podatka vidimo da li neko ima ta antitela na soju, na kikiriki, na čokoladu, bilo šta. I onda možemo reći, ako ima odgovarajuću kliničku sliku, da se radi alergija na toj vrsti hrane. Mi možemo, da bi to potvrdili, uradili jedan provokativni test. Da pacijentima dajemo male koncentracije te hrane u kapsulama, ali pacijent ne sme da zna šta tog dana se testira, je li tako? Da. I onda prođemo. Pacijent kaže, sumnjam recimo na piletinu i mi uradimo taj test. 8 grama hrane ako prođe, onda nije alergičan. Znači, mi možemo na neki način i da povrgnemo tu sumnju ako pacijent ima na određenu vrstu hrane, a možemo i da dokažemo. A znači... A razni testovi 115, u njima ne znam mnogo, ali nije sve što se kaže test na hranu ili test intolerancije na hranu naučno utemeljeno. Ja sad govorim o onome što je struka i nauka i što se primenjuje u kliničkom centru.
A šta ste, rekli ste, i date mu te kapi, ne znam, to je provokativni test na hranu. Da, i kažete, iako je klinička slika, kako izgleda klinička slika? Klinička slika, alergije na hranu. Kako izgleda? Ljudi greše, to nije samo digestivni trakt. To nije samo da on ima muku, povraćanje, nadutost. Nego on dobije baš simptome alergije. Crvenilo, svrab, koprivnjač, oticanje, gušenje. Znači, on ima kompletnu kliničku sliku alergije, odnosno anafilakse. Pacijenti kad imaju samo digestivne tegobe, to obično nije alergija na hranu, nego je neka druga vrsta poremeća ili nešto infektivno ili inflamatorne bolesti creva i tako dalje. Ali, Zorane, da pitam ovo još o ambroziji. Šta, recimo, zdrav čovjek godinama nikad nije imao alergiju na ambroziju? I sad, recimo, u nekim starijim godinama, evo, na primjer, ja, koji nikad stvarno nisam imao za ovih 50 godina problema sa time, dobije čovjek u nekim poznim, kasnim godinama. Šta onda? Primenjujete iste terapije? Nije neobično. Znači, mi imamo slučajeve kad se prvi put pojavi alergijska reakcija i u nekom srednjem životu. Znači, nije samo detinjstvo i rana mladost rezervisano za pojavu alergije. Znači, potpuno isto. Znači, imate simptome, uradimo dijagnostiku, vidimo na što ste osetljivi, preporučimo terapiju, znači odnosimo se potpuno isto ako je neko prvi put dobio u nekoj drugoj životnoj dobi, kao i neko mlađe. Je li ekcem neka vrsta alergije i utiče ambrozija na to? Ekcem, odnosno atopijski dermatitis, koji imaju deca u detinjstvu. To mi je sin imao. I kod nekih se preraste, ali u jednom momentu se kod nekih ponovo pojavi u tragovima. Jeste jedna odlika što mi kažemo atopijske konstitucije. Znači, genetske sklonosti prema alergiji i dešava se ta deca koji imaju ekcem da mogu da dobiju posle alergijski rinitis, alergijsku astmu i druge alergije. Jednostavna sklonost, to je genetska sklonost alergiji. I prvi znak može biti taj atopijski dermatitis kod beba već u prvim nedeljama života možda se pojavi. Jeste, koristio je stalno pravo ruke non stop. Ja mu govorio, nemoj to da radiš, ali dobro. Ali nisam vas najbolje razumeo zašto neko u 50-im, 60-im godinama postane alergičan. Pa, tada se senzibiliše. Znači, nije oročeno, ne postoji nigde da piše alergija može da se pojavi do 55. godine. Znači, u svakom životnom dobu mi imamo ljude alergične na penicilin u 60. godini ili alergijska kjeva. Znači, nije... Tako, mislite, postane alergičan? Da, prvi put postane osetljiv. Do tad je primao penicilin i ništa mu nije bilo. Naravno, u svakoj životnoj dobi pacijent... Tako doživljava šok prvi. Ne, pacijent može da se senzibiliše u svakoj životnoj dobi, mada je to... Ređe je da to bude kod ljudi posle 50 godina, ali mi to vidimo u praksi. Pa čekajte, ali ako nas doktor pita da li ste alergični na penicilin ili ne znam, na sulfonamide, baktrin i to. Ništa, vi kažete, do sada sam primao, uredno nisam imao te gobe. Ali to nije garancija da neće... Pa, dalje će, vidimo kroz vreme šta i kako. Nije garancija ako neko nije imao nikad na aspirin, na brufen, na penicilin, buaktrim, to su neki najčešće lekovi, da neće nikad imati. Zašto je taj kikiriki visoko alergija? Eto, jeste kikiriki, jeste on ima... Sam čitao tamo nešto, u avionima ne smeju da daju kikiriki zbog toga što može neko da... Ja nikad nisam smela, mada nisam možda svetljena kikiriku, da pojedem tu kesicu. Uvek sam čekala da sletimo pa bih pojela kesicu kikirike. On ima dva jaka alergena, ARAH1 i ARAH2, inače kikiriki arašide, to ima inače naziv, koji mogu da deluju vrlo izazivajući jak anafilaktički šok, znači šokno stanje i mogu dovesti do smrtnog ishoda. Znači, kikiriki jeste jedna od namirnica koja je jako alergogena i znate ono da se roditeljima kaže, pa nemojte mu davati negdje do 7. godine kikiriki i te stvari. A još mi samo kažete da neko ceo život jede kikiriki u 50, to možda postane alergi. Hipotetički može, mada se to retko vidi. Ali znate šta je najgore od kikiriki? Kikiriki buter. Znači, emulgacija, kikiriki, buter i zato Americima i smrtni slučaj, ali oni to stalno jedu. Hvala vam na gostovanju. Zahvaljujem.